Uradila sam 16 zadataka. I su bili teški? Pa, u odnosu na probnom nisu bila teška, sad su bila lakša, ali to je vratno zato što sam vežbala. Puno si se pripremala. Jesam. Jesi zadovoljna onim kako si uradila? Kako procenjuješ, jesu ti tačni zadaci? Pa možda mi 2-3 nisu tačna, ali zadovoljna sam mojim postupcem, tj. Kako sam uradila zadatke. Kako si prošla na kombinovanom, na testu iz srpskog jezika? Srpski jezik je dobro, to sam dobro uradila, ali kombinovani slabo. Nisam baš zadovoljna rezultatima. Probni mi je bio lakši. Zadovoljna sam rezultatima kako sam radila sa probnog, nego sa primnog. Dobro, ali pretpostavljam da ćeš uspjeti da upišeš ono što želiš. Šta bi volela da upišeš? Htjela bih da upišem gimnaziju jezički smer. Kako je bilo na testu iz matematike? Pa nije bilo toliko teško, sem zadnja tri zadatka koja su bila malo teža. Ozbiljnija malo. Koliko si uradila zadataka? 17. 17? I kako procenjuš? Koliko ti je tačno? Pa možda 16 ili 15 zadataka, tako nešto. Jesi zadovoljna? Kako si radila testi srpskog, kombinovani? Srpski jesam, ali kombinovani ne, jer je bio malo teži test. Dobro, ali pretpostavljam da ćeš uspjeti da skupiš poene i da upišeš ono što želiš. Nadam. Šta bi želala? Gimnazija društveno-jezički. Upravo je završen test iz matematike. Jesi li ti zadovoljna kako si uradila i koliko si uradila od 20 zadataka? Uradila sam sve zadatke. Bilo je, posljednji zadaci su bili malo teži. Uglavnom su bili ovi iz osnovnog nivoa, tako mi se čini. Koliko tačnih zadataka imaš? Kakva je tvoja slobodna procena sada? Pa, mislim da je oko 15-ak zadataka, sigurno. Za više ne znam. Tvoje drugarice sa kojima sam razgovarala pre tebe kažu da su zainteresovane za gimnaziju i jezički smer. A ti? Ja sam za gimnaziju bilingualni smer prirodno matematika. Dobro, ali tu ste već imali neka kao prijemni, jesi prošla sve da, to? Da, sve prošlo u najboljem redu. Odlično. Koliko si zadataka uradio od 20 koliko ste imali? Pa uradio sam sve zadatke. Nije bilo previše teško i mogu da kažem da sam zadovoljan. Reci mi, kakva je tvoja procena? Koliko bi trebalo da imaš tačnih zadataka? Pa ja se nadam da ću imati negde 15-16 otprilike, ako ne i više. Kako si prošao na kombinovanom, na testu iz srpskog jezika? Pa, otprilike sam uradio tu negde, sve sam uradio u stvari odlično, ja sam zadovoljan i trebalo bi da sve bude u redu. I na kraju reci mi koju bi školu voleo da upišeš, koji smer? Pa, ja sam planirao i voleo bi da upišem matematički smer u gimnaziju.